Ovo totalno nije sponzorisan video. Ne. I ćao svima ljudi, moj ime je Cone i u današnjem videu nećete gledati mene. Ok, priznajem, ovo mi je malo čudno zato što sam navikao da snimam skečeve i tako to, ali ovo je nešto drugo u odnosu na to. To jest, ovo je kao neki tutorial. Uglavnom, pre početka hoću da vam objasnim da ovaj video posvećujem svim ljudima koji montiraju, znači koji se bave montažom, koji snimaju klipove za YouTube i tako to, a ovaj video ipak nije za vas koji se ne bavite montažom, tako da vam savjetujem da ne gledajte ovaj video do kraja, zato što jednostavno neće vam biti zanimljivo. Sačekajte video u petak, tada izlazi normalan sketch, tako da, da. I da pre nego što odete, hoću da vam kažem da možete dole u komentarima postaviti neka pitanja za sljedeći Q&A koji izlazi u petak, a pitanja će biti uvezana za moje detinjstvo, tako da šta god vas zanima u mom detinjstvu, pitajte u komentarima ovog klipa i ja ću odgovoriti na neke od tih komentara u petak u klipu, tako da da. I čas ima ljudi, znači evo nas, znači ovo je Filmora, vi koji montirate, nadam se da ste ostali, znači vi koje zanima ovo, znači koji volite da montirate, kojima treba montaž, tako to. Znači ovo je Filmora, ovo je program u kome možete da montirate klipove. Jednostavan je, znači nešto između Movie Makera i Sony Vegasa, samo što je mnogo bliže Movie Makeru jer je mnogo jednostavniji. Ali opet, bliži Sony Vegasu u smislu da ima mnogo više opcija nego Movie Maker. Ako ste ikad ušli u Sony Vegas i bili u fazonu, šta je ovo, brad? Šta je ovo? Onda je Filmora prava stvar za vas, zato što je jednostavno jednostavnije je. Dosta jednostavnije. Dole imate layer za video, za sliku, za tekst, za muziku i za muziku. Znači možete kao dve vrste muzike stavljati. Tako da, ono, možete stavljati video koji možete da montirate, možete stavljati slike koje možete staviti na video, možete staviti tekst koji možete staviti na slike koji možete staviti na video i možete staviti muziku koju ćete staviti na tekst koju ćete staviti na slike koju ćete staviti na video. Isto možete staviti muziku, ok, shvatili ste. Media, to sam vam pokazao. Music, u musicu imate dosta raznih pesama koje su besplatne i možete koristiti u svojim videima. Znači imate 22 pesme, imate 99 sound efekata, ne znam, imate neke razne vrste tih muzika. Imate Christmas pesme, imate Halloween pesme, imate rock pesme. I onda imamo tekst, teksta ima dosta efekata za tekst. Znači tekst, klasika, napišete nešto, imate bilijardo efekata, to jest ne baš bilijardo, ok, imate... Ne znam da računamo, onako saberite sve ove zagrade, znači sve ove brojeve zagrade možete saberiti, to je to koji tekst možete da to. Uglavnom, taj tekst možete stavljati gde hoćete i napisati šta hoćete i može da izgleda cool. Idemo dalje. Transitions ili ti, prebačaj sa videa na drugi video, ok, valjda se tako kaže. Uglavnom, kada neki video stavite i onda hoćete da ga prebacite, to jest hoćete da neki drugi video ide posle njega nekim cool efektom da se pojavi, stavite neki od ovih transitiona i to će se desiti, tako da. I to je cool stvar ako želite neki cool efekat. Ok, filteri. Ako volite Instagram i ako volite uglavnom filtere i efekte na videu, ovo će vam se definitivno svidjeti zato što ima previše efekata. Znači, sada vam mrzim da vam pokazujem sve ove efekte u mojim klipovima, znači evo vidite ovdje neke efekte, ali uglavnom to je to. Znači, cool je stvar i te efekte nemate u Sony Vegasu. Imate efekte, ali mislim možete skinuti neki plugin, ali uglavnom u normalnom Sony Vegasu ovoliko efekata za video, za sliku nemate. Overlays također imate puno opcija, to baš nisu Instagram efekti, ali imate ono cool efekte također. Jedva čekam da potrošim 5 sati svog života da bi ga izmontirao. Split screen, kada stavljate neki video, to jest možete staviti više videa u jednom kadru i eto, to je split screen. Export je da eksportujete video. Ovdje možete smanjivati i pojačavati zvuk sa desne strane. Znači možete smanjivati i pojačavati zvuk koji gledate, možete mutirati ako hoćete, možete pustiti ovaj preview, možete zoomirati i odzoomirati ove stvari, možete staviti u full screen i da, to je to. Ovaj program stvarno ima previše stvari i ne znam, ima milijardu opcija, mogu da vam pokazujem do sutra. Uglavnom, skinite program, besplatno možete ga skinuti da ga probate, posle možete da ga kupite. Uglavnom, verovatno negdje možete da ga nađete i besplatno. U suštini, program je cool. Preporučujem vam, ako hoćete da se bavite nekom početničkom montažom, ako vam baš treba za YouTube skečeve i gaming,
Mislim da je malo bolji Sony Vegas, da se malo uštrebate u njemu. Tako da je to bio neki kratak tutorial, nadam se da se svidio. Ako jeste, ne znam, komentarište da li ćete skinuti Filmoru, možete ostaviti like ako vam se svidjela Filmora. I do petka se vidimo u sljedećem videu, u petak. Da, to je to. I pozdrav!